Ovo se Pet čulo, opet. čulo se kao tank, pazi. Pet opet. Tank. Prilazi bazu tu sad. Prolazi pored mene. Moram da bježem od zombija, da, jebem. Okej, ide jedan čovjek ispred. Evo najtižim, to je ovo. To rešio. Joj, pomoz Bože. Video je sačal. Ispozio čar. Aha. Ali ulazi? Prati, ili ulaze ljudi, već pita nešto je. Pa ko vidi, ne kaže. Jebo ga, bravo. Bravo. Ali ostao još jedan, pazite. Da. Epo, bil. Bravo. Ima je niče. Otiš je tank uvazak, jes? Da. Bravo. Znači, jedan onaj, jel, raketa, šta li? Sačel. Plus raketa. Biti zero. Ti si raketu spalio? Ja sam. I sačal je raketu. Prvo sačal, oštetio, onda je stao, onda sam raketu spizdio od pozadnje. To je samo jedan raketu da je poginuo. Pucat. Ja. Znači, nije... Je li poginuo neku tenku? Jeste, Mari. Tamo Mari. Znači, Epoch bil je sad u tornju. Čuvajte se. Kako lepo govorim. Jel pokazalo sam ga ja ubio ili samo da je killed? Ne, samo da je poginuo. Piše ti ništa kad ga ne ispozit ubije. Ništa, neću da pričam ništa. Hoće da pričam nešto? Ma jok, čutite ko zaliveni. Ko ih jebe? Evo admin ga zove, vidi. Sad napiši mi. Izdrži Dejane. Izdrži, molim te, izdrži. A ne bi, on bi kroz guzicu progovorio. I hoću da mu jebem sve po stisku sad. Ej, pazite, Mari će se vrati tu, verovatno odmah. Čekaj. Skidajte Marija, znači on će znati ko je kad ga budete skinuli. Bravo. Jel ima neko veliki kalibar da potkači još malo heli? Ručne granate, bilo šta. Ja imam jednu ručnu, ali... Ništa, priđi od ozdo i baci od ozgo na helija, ali tako da padne nekako iza helija, između zida i helija. Da eksplodira tamo. Imam ja dve. Ajde, molim te. Jebote, gde sam ja ušao, mogu izaći odavde. A neš ništa raditi. Dobro, Dejane, nemoj te ubio sad. I pazite, gledajte okolo, Mari se vraća, tu je za minut, ljudi. Pa ne, već, taj Mari, bari pička. Pa znam, ali dovoljno da ima negde sef u gradu, ode prvo u sef i naoruža se. I onda gleda. Znači, ako je pametan, ako je glup, ide na bazu, a sigurno neće na bazu. Koje god da je na brdu, vidi se kao na dlanu. Lopove, sti gore, ko se okreće u krug, na brdu? Ne. Vidiš se kao na dlanu. Visiš u vazduhu, bukvalno. Sada je među ove kuće. Koji čoper je? To je palo dole, brete. Da, druga je palo dole, druga je osnovno. Dobro, to je bilo ljudski i pošteno smo ih sačekali. Tank za tank. Oko za oko, tank za tank. Njihov tank je bio vrijedniji no naš.
Pa kako god su mislili da mogu da se šetaju okolo i koliko god, znaš koliko se kurčili sad na ovom čatu? Katastrofa. Znači ono verbalno iživljavanje. Ali neka. Šteta samo što... Ja mogu sad nešto mu kažem? Ne, možeš, Dejane. Možeš kasnije kad dođe do priče, kad te ubiju. Znači, dok te ne ubiju i dok ne znaju ko ih je napao, neka ne znaju ko ih je napao, jer oni terorišu sve okolo naokolo. I neka ne znaju. Nekih neizvesnost, malo kopka. Reci mi, a za 5 minuta, ako može pretestati. Evo, neko je ispred ulazi u bazu, e, vidite li vi? Sad je ušao neko u bazu, ste vidjeli, niste? Ste vi normalni ljudi da pustite čovjeka da uđe u bazu? Jebo, ko je tamo ovi dvojica iza baza? Šta koji kurac gledate? Šta je to? To neko naš bio, ili? Ne. Možda ovaj baca bombe od gore. Baca bombe sad, mislio sam je dola. I ste trebali Mariji da... Da se vidi kad pričaš ono kako zove u direct chatu? Da se vidi ko pričaš? Vidi se, vidi se. Direkt, da... Ja sam mislio, neki serimene se nije vidio u direct chatu ko piče. Brati, idem da promenim ime pa ću da mi kažem. Ala gori dugo... Tenak... Samo ne može da priđe Lešu, verovatno. Pa ne može. Joj, on baca granate, jada, ne zna ni šta da radi. Baš je... Blizu mene je, evo tu. Da, da. Sve da su gore na bazi, skroz, jo? Ne znam gde su, ali padaju... Ma da, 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 baca bombe od osku. Aha, baca, evo, iza ovog zide baca. Gledao sam kako izleću bombe. Jel sa vrha ili? Sa vrha, sa vrha. E sad nam treba snajper. Ne može da ja ne ćuti. Kad bude došao trenutak, pa će onda im se najebavao majke. Znači kad se čovjek proserava, pa mu onako smestiš između rebra. A ne da ti njega provociraš. Ma bolje nemoj, dobit ćeš ban možda opet. Znači, stilski odradi, molim te. Kurni. Eš da nešto šuruju sa adminom. Duplo da pitaju, veći šta ti je bilo, ba ništa ne te ne guzili me ovdje. Pa će on admina zamoli, onda će admina do njima kaže naše pozicije. Kako puca? Ja, ja. Ja se već zajebam. Sve će dođe od mi 100% ne kažem. Izgori li ti? 100% mogu sam da njema njeri napulju do tanka. To je Disconnectus. Al Mari još nije, i onaj drugi. Ko je tu pored, ko trči? Ja sam ušao. Pored tebe nije niko baš, Džedo je malo dalje. Evo ga igrač. Gdje? Pa može nek puca, šta rao? A gdje je gore? Pored Neptuna trči, evo Mari se diskonektuo. Oko baze trči, trči oko baze lik. Oko baze trči iz donje strane baze prema vama je. Ovo što sam onaj, kako zove onaj još niče. Da, to je, on je dotrčao sad. Mogu sam da ga ubijem, ali nisam teo. Možda ja da nije bote. Ma kurac sad. Ko zna? Pali se strider ili kamion. Strider izgleda pali. Evo ga, vade, vade, strider. Neoružan? Kako ga vadi kroz zid, gore ovo, izlači ga kroz zid. Ti me zajebaš? Ozmi ti kaže, evo izlači ga kroz zid, izlači, vrati. Klikaj, skrenšatove, pucajte.
I zašao ugasio ga. Kliko se. Gledaj ovo je. Pazi ovo ladno kroz zid, gledaj, izvuku ga kroz zid. Gledaj ovo. Gledaj ovo i gledaj kroz zid. Može proći kroz taj zid, evo. Pa brate, ne možeš samo izvuku oružje i gledaj ovo. Od čega je eksplodirao? Šta je eksplodirao? Zato što je ga gličao kroz zid, kreten. Klikao sam, brate. Francisca Bill was killed. Francisca Brel. I taj je s njim. Samo pamtite. Malo povučemo ljudi, a? Sve snimam ljudi. Ja sam slikao. Jasni. Ne bježi lopo, šta bježiš od mene? Al stvarno gliča kroz zid? Da bre. Posto slike, čovjek izašao i gleda kako zove sa puškom, izašao samo da pušku izvuče i gleda s puškom napolje, kroz zid. I šta onda, vozilo gliča kroz zid ili kako? Da bre, stajtira gliča kroz zid, znači napala ga izvadi onako i samo da izvod puška se vidi kako zove i pogleda, gleda puškom okolo ko je tu. I onda mu eksplodira vozilo. Kad je krenuo da vrati, onda je eksplodirao sve, i jedno i drugo, i helikopterio. Samo beležite koliko ih ima i koji su. Onaj, Ninchen's Devil. Kako se zove ovaj? Neka, tu su, popili su sad. Koji ih jebe? Francisca Brel. Šta? Da piši ovo, Francisca Brel. Da, da, da. Kangertek. Neko je poginuo kako zove u tom momentu. Francisca Brel. Was killed. Ovo treba zapamtiti kako zove, znači ovo ću slikam sve. A ne mogu da slikam kad je čat. Snimio sam ja ljudi. Eto vidiš kad si zatvoren u bazi, onda je frka. Evo izađe ovaj debil. Sergio Leone, aha, okej. Ništa, imamo taktičko povlačenje.